želimo da pričamo malo o putovanjima i mnogo smo više očekivali nego što smo dobili. Mnoge zemlje najavljaju popuštanje mera uoči ove letnje sezone, ali još uvek nekako nema jasnih naznaka kako ćemo uopšte da letujemo, pod kojim uslovima, o cenama, da ne pričamo još uvek. E sad, pitanje je kako će izgledati letovanje u doba korone. Da li ćemo mi sa maskama ići na plažu, da li ćemo morati neke SMS poruke da šaljemo ako idemo na plažu, da li ćemo moći da idemo van hotela ili će moći da se bude samo u okviru hotela. Ima odgovore na naša pitanja. Aleksandar Seničić je direktor Jute. Dobro jutro i dobrodošli. Da vam kažem, s obzirom da ste napadnuti u prethodnih nekoliko dana da mnogo pričate o tome da se ide van Srbije. Da. I da tražim pomoć. Da. Ja ću nastaviti da dajem povoda za napade na vas, pa da pričamo o letovanju koje je van Srbije. I čini mi se da je ta priča o voucherima zbog koje smo vas mi zvali prethodne nedelje završena. U smislu da je to to, kada je reč o voucherima. Koliko ih je ukupno podeljeno do sada? 100.000 u prvoj tranši i 20.000, sada 120.000 i to je jedna onako značajna količina, ali duplo manje od onoga što je bilo prošle godine. Zato jeste tako velika navala, ali zaista nemam ništa protiv da letujemo i u Srbiji, da boravimo u Srbiji. Međutim, treba ljude pustiti da sami biraju. Mi ovde dajemo samo informacije i moj posao jeste da ljude obavestimo svemu onome što ih čeka, naravno, tokom leta, bez obzira da li se radi o Srbiji ili inostranstvu. Ne, naravno, ali kada je reč o Srbiji, onda isto tako hoću da mi objasnite šta se desilo, jer dobili smo i mi nekoliko mailova, a ima i u medijima, pokazujem ovako, zato što su mi tamo novine. Ima i u medijima natpisa da ste praktično ove godine za istu cifru možete da provedete malo više od duplo manje dana nego prethodne godine. I sad postoje razne objašnjenja za to. Jedan je da je skočio standard smeštaja, drugi je da su skočile cene zbog standarda i zbog popunjenosti. Tako je. Pitanje, veliko interesovanje za Srbiju. Jeste, veliko interesovanje, ali samo da razjasnimo, dakle, to koliko možete da iskoristite vouchere, to je propisano tom uredbom. Dakle, vi morate boraviti minimum 5 dana da biste uopšte koristili taj voucher, jer je on predviđen da za minimum 5 noćenja i tih 5 noćenja se subvencionišu sa po 1000 dinara, dakle, to je tih 5000 dinara. Uticaj tržišta je uvek takav. Kad imate povećanu tražnju, određeni broj kapaciteta, jer mi u Srbiji ipak nemamo stotine hiljada kreveta, dakle imamo određeni kapacitet, veliku navalu na taj kapacitet, logično je da u onim udarnim terminima na destinacijama kao što su Zlatibor, Divčibar, Soko Banja, recimo Prolom Banja, dakle oni koji su najpopunjeniji, da tu i cene skaču, prate prosto tržišnu utakmicu. Jel skače iz godine u godinu, jel da? Pa ne tako, ne mogu da kažem da je to baš tako, ali u udarnim terminima, ako pratimo zadnje 4 godine, možemo da kažemo da to nije trend rasta veći od 10%, ali u određenim terminima imamo i po 30% skokove. Ali to je normalno, nekako mi se čini da je to za ceo svet normalno i kada bismo poredili koliko smo plaćali letovanja i odmore pre 10 godina i danas velika je razlika. I interesuje me, je li postoji neko, sad evo razmišlja neko i plaši se korone, je postoji neko mesto koje je najbezbednije na svetu, a gde možemo da idemo, da letujemo? Pa teško je to pitanje. Do skoro su to bili Sejšeli, Maldivi, ali evo sad imamo jednu zanimljivu situaciju na Sejšelima. Dakle, malte ne su svi vakcinisani. Oni su dobili jako mali broj stanovnika, negde preko 100.000. 92%, ako se ne varam, se vakcinisano. Ali evo na dnevnom nivou sad imaju po 500 zaraženih. Dakle, čudne se stvari dešavaju. Nema više nigde da ste potpuno opušteni. Jeste, ali to su objasnili da je kod njih stigao indijski soj, mislim tako se piše po portalima, da je stigao indijski soj, da su oni vakcinisani kineskom vakcinom i da treba da prođe vreme do prve reakcije. Ali kada se priča o Grčkoj kao omiljenoj destinaciji Srba, onda imamo informaciju da je Grčka otvorila vrata za naše turiste s jedne strane, s druge strane su otvorili za vikend i plaže i to je bila jedna od centralnih vesti u našim medijima, ali ima dosta nepoznanica kada je reč o odlasku na plažu. Prvo, jel možete ako rezervišete hotel u Grčkoj da se šetate van hotela? Ovog trenutka možete, još uvek, ali u prvom trenutku, pa kažem, još uvek je restrikcija vezana za mesto u kome boravite, ali do 14. takav je raspored. Do 14.
14. maja, znači naredna dva dana očekujemo tu vest koja, eto, svi je željno iščekujemo u dogovoru sa ministrom smo to ovde precizirali, da 14. maja se otvara zvanična sezona u Grčkoj i da će do tada sve te restrikcije koje se tiču upravo slobode kretanja, načina funkcionisanja, da tako kažem, biti potpuno opuštene, popuštene sve te mere. Dakle, očekivanja za ovu sezonu su da ćemo se ponašati potpuno normalno kao i ranije godina, da ćemo moći, naravno, da funkcionišemo između mesta u Grčkoj, da ćemo svakako na plažu ići i nećemo slati SMS poruke. Na plaži će postojati nekakav red, kao što je to bilo i prošle godine u većini zemalja, a to je da ležaljke baš ne budu onako zbijene i zgusnute kao što je to bilo ranije, što inače čini mi se bolje i za neko redovno vreme. Nećemo, naravno, nositi maske na plažama. Maske će ostati obavezne da se nose u zatvorenim prostorijama i to je ono što je i ovde u principu situacija. Dakle, ne očekujemo mi tu neke velike razlike. Ima puno, ajde da kažemo, i tih nekakvih negativnih vesti koje su neproverene kroz medije, ne samo za Grčku, i za Egipat, i za Tursku i tako dalje. Jednostavno je očigledno to tema koje ljude zanima i onda neke polovične informacije se puštaju koje nisu zaista tačne. Kao, na primjer? Pa kao, na primjer, imali smo vest da, recimo, u Egiptu ne možete da idete na plažu da se kupate, nego da su sve javne plaže zatvorene, da je tako teška situacija. Mislim, da objasnimo ljudima, prvo, naši gosti se svi kupaju na hotelskim plažama koje su otvorene uvek. Javne plaže u Egiptu nikada, ni u normalna vremena, nisu bile dozvoljene za posetioce, obzirom da su to mesta gde vlada velika zaraza, ne čiste se te plaže, te javne plaže, kad govorimo o javnim površinama. Tako da, to nije neka vest nova. I juče smo imali demant iz Egipatske ambasade, objavili su danas novine, Egipatske ambasadori je to pojasnio kako stvari funkcionišu. Dakle, to su neke situacije u kojima se traži očigledno malo skandala, to nam je valjda ovako postalo normalno. Pa dobro, da, neka skandal donosi i podsjećanje. I tiraž jeste, tako je. Da, ali i podsjećanje na neku zemlju. Kada pričat ćemo o destinacijama koje su najinteresantnije za naše turiste, ali mi se čini da treba da razjasnimo kako se ulazi u Grčku. Dakle, danas u Grčku ulazite... Još uvek samo preko Bugarske do 14. Kolima. Dakle, do 14. 15. možete kolima, možemo autobusom preko Bugarske. Potreben je sertifikat o vakcinaciji, znači za one koji su vakcinisani, bez obzira o kojoj vakcini se radi. Alternativa je za sada samo PCR test, negativan PCR test. Dobro. I to je ono što ovog trenutka je tako. Dobro, šta je ovaj... Ono što očekujete je šta? Jeste da bude dodatno jedan uslov koji će, čini mi se, relaksirati ipak one koji nisu vakcinisani, a to je antigen, negativni antigenski test koji je značajno jeftiniji od PCR-a. Dobro. Danas se pojavila informacija o digitalnim zelenim sertifikatima koje možemo da... Da preuzmemo. Preuzmemo, uzmemo kako god na portalu e-uprave. Da li će digitalni sertifikat biti zamena za ove testove koje danas imamo o obavljenoj vakcinaciji ili PCR testovima koje dobijamo ukoliko smo, nije važno, negativni, pozitivni? I da li će to biti obaveza ili ćemo moći da koristimo i jedno i drugo? Moćemo da koristimo i jedno i drugo. Opet je, jako je mnogo informacije. Ljudi su potpuno zbunjeni i ja to potpuno razumem. Pokušamo na neki način da pojednostavimo to o čemu pričamo, a vrlo je teško. Prvo, situacija se menja iz dana u dan. Ne postoji nikakav protokol koji je jedinstven za sve zemlje. I to je ono o čemu mi, profesionalci u turizmu, evo na nivou Evrope, razgovaramo već skoro mesec dana. Dakle, da imamo jedan jedinstveni protokol koji će sve zemlje poštovati. Dobro, čemu onda ovaj zeleni... Ovaj sertifikat je na jedno mesto kada povučete te podatke, dakle, oni koji su, recimo, se testirali više puta ili su bili pozitivni pa negativni, na kraju se vakcinisali, oni kada povuku taj sertifikat, u njemu će postojati sve informacije vezano za COVID i za njih lično. Dakle, ja recimo nisam bio bolestan, ali sam se vakcinisao. Kod mene će postojati samo podaci o tome da sam se vakcinisao, kada i čime. Već imate onaj papir da ste se vakcinisali. Tako, i on je potpuno dovoljan, da ne bunimo ljude. U ovog trenutka je potpuno dovoljan. Dobro, ako bude bilo nekih promena, verujem da ćemo blagovremeno biti svi obavešteni. Ulazite, rekli smo, sa tim PCR negativan. Nadamo se i antigen negativan. Ali za sad nikako... I samo preko Bugarske, a od 14. ili 15. maja očekujemo da bude otvoreni koridor preko Makedonije. Dobro, i onda kad beše imamo onaj poklon od Makedonaca zbog... Od 15. juna. Od 15. juna do 15. avgusta za sada. Ta dva meseca bi trebalo da bude besplatno prolazak kroz Makedoniju, odnosno da ne plaćamo putarinu. Kada je reč Egipat i Turska, kako se ulazi? Ulazi se trenutno isključivo sa negativnim PCR testom. A vakcine? Radi se ozbiljno na tome da se potpiše. Mi očekujemo do kraja ovog meseca da imamo potpisane sporazume za priznavanje sertifikata o vakcinaciji. Mislim da će to biti sve vakcine u pitanju. Neće se praviti pitanje o kojim vakcinima je reč. Ista je stvar
stvari sa Tunisom da pomenemo. Sa Kiprom je napravljen jedan dogovor koji za sada funkcioniše. Dakle, moguće je ući na Kipar sa sertifikatom vakcinacije. Izuzev kineske vakcine nju još uvek nisu prihvatili. Ali objašnjenje je bilo da kada Svetska zdravstvena organizacija prihvati tu vakcinu, a to se desilo pre dva dana, da će je oni uvrstiti, pa očekujemo da se to reši. Alternativa je uvek taj, da tako kažemo, zlatno pravilo, taj PCR. I evo sad mi kažu kolege iz režije da je stigla upravo informacija da i u Nemačku možemo da idemo sa sertifikatom o vakcinaciji. Šta je sa decom? Deca, to je sad opet konfuzija jedna ozbiljna. Negde je to do 5 godina, negde do 6, negde do 10 godina. Kako je u Grčkoj? U Grčkoj je ovog trenutka do 5 godina, menja se to od 14. Dakle, to je regulativa koja je bila, nije promenjena zadnje godine i po dana. Dakle, tako je važilo. Mi smo sada dogovorili da ta granica bude 10 godina, odnosno naš zahtev je da to bude 12, ali nismo dobili još uvek uveravanje da će to biti tako. Imamo, sa sigurnošću možemo da kažemo da od 14. 15. maja očekujemo da dvoje, odnosno deca sa roditeljima koji su vakcinisani ili poseduju PCR test, neće im trebati ništa do uzrasta od 10 godina. Dakle, neće imati potrebu da rade bilo kakav test i u povratku i u odlasku, što je jako važno. Voleli bi da tu granicu pomerimo. Dobro, to ste sigurni da je reč, da će biti, znači, 14. 15. maja deca ispod 10 godina ne rade nikakve testove. Dobro. Egipat, Turska, Egipat i Turska, svi za sada imaju PCR i svi imaju tu regulativu za decu. U nekim od tih zemalja je do 6 godina, u nekima je do 10. Znači, važno je da se ljudi raspitaju dobro, mogu da to pitaju naravno u turističkim agencijama, ali imaju uglavnom vrlo dobro ažurirano i na sajtu Ministarstva inostranih poslova vezano za sve te zemlje koje su nama zanimljive. Dobro. I kada pričamo o svim ovim zemljama, ne možemo da ne pomenemo i Hrvatsku, s obzirom da naši vole da idu u Hrvatsku. Kako se sada ulazi u Hrvatsku? Hrvatska je prihvatila maltene sve ono što smo dogovorili sa Grčkom. Dakle, potpuno su identični uslovi. Možete ući sa bilo kojim sertifikatom. Alternativa je negativan PCR test ili negativan antigenski test. Dakle, oni to prihvataju. Ista je stvar i sa Bugarskom, koja je zanimljiva za istočni deo Srbije. Recimo, tamo jako veliki broj ljudi odlazi. Imamo regulativu novu u Sloveniji, koja takođe prihvata sve sertifikate. To je isto novo. Tu je malo komplikovanija stvar, zato što Slovenci su dosta to iskomplikovali u zavisnosti od koju vakcinu ste primili, pa koliko je dana prošlo od revakcine, zavisi se od jedne, druge, treće, četvrte i pete vakcine, dakle, da sad ne pripričavamo sve, ali uglavnom, ako imate 21 dan da je prošlo od revakcine, onda možete svakako ući sa bilo kojom vakcinom. Oni čak prihvataju i taj sertifikat, pozitivan PCR test koji nije stariji od 180 dana kao dokaz da ste prelažali bolest. Dakle, to je novina u odnosu na sve ostale. To su Slovenci. To su Slovenci, tako je. I imamo 4 zemlje u koje možemo ići bez ičega, a to je Severna Makedonija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Albanija. Dakle, te 4 ovog trenutka su potpuno otvorene. Dobro, i sad mi umjesto pričamo o turizmu, mi pričamo o vakcinama i vakcinama. Kakve su cene? Ajmo o turizmu sada. Cene zavise, dakle... Nisu Grci digli cene? Pa nisu, privatan smeštaj je ostao isti, tu imamo sreću jer veliki novac je prebačen Grcima ranije, imamo ugovor od 2019. i 2020. godine. Skočila cena kafe, pića? Ono što, pa restorani su otvoreni pre par dana, tako da to ćemo da vidimo kako će da izgleda. Kao za sad su otvorili pod istim uslovima, vidjet ćemo. Za sad, to ćemo vidjeti. Šalim se, ne verujem da će to biti nekih velikih pomeranja moguće, da će nešto poskupiti, ali ono što je bitno nama za smeštaj, hoteli i apartmani u ovom trenutku su negdje na nivou 2019. Dakle, nema neke velike razlike. Imamo čak i nešto jeftinijih ponuda za sam početak sezone. Valjda je to motivacijano. Pričamo o Grčkoj. To je valjda motivacijana priča grčkih hotelijera i vlasnika smeštaja da malo motivišu ljudi da što pre krene ta sezona, da krenu da rade, jer i oni su zaista u velikom problemu. Kad govorimo o ovim drugim destinacijama, Egipat ima jedan blagi porast cena između 5% i 10%. To je ono što primećujemo. Turska je opet negdje na nivou 2019. Turci tu imaju jednu vrlo ovako zdravu politiku. Oni ne dižu inače tako mnogo cene. Oni ako dižu, dižu po 1-2%, pa u par godina se ta cena podigne dovoljno. Imaju dugoročnu politiku. Hrvatska je nešto malo skuplje nego prošle godine, ali zato recimo... Još skuplje. Jeste. Crna Gora tako je još skuplje. Crna Gora je značajno jeftinija nego što je bila 2019. Obzirom da ne očekuju gosti iz Zapadne Evrope, bar ne još uvek, i verujem da je to razlog i nekako se predodredili na ovo tržište iz zemalja iz okruženja i pre svega srpsko tržište. Ali sećate se da smo svake godine imali ono rano
rezervisanje u februaru, pa onda dodatne popuste. Jer kad pričate o popustima, kažete jeftinije ili skuplje u odnosu na normalne cene u istom periodu prošle godine, znači da ne računamo te popuste. Jer neko kaže, pa ja sam rezervisao uvek letovanje u februaru, planirao sam i bilo mi je mnogo jeftinije nego što će mi biti ove godine. Ali to, nažalost, zbog ove cele situacije ne možemo tako da gledamo. Ono što je važno, da ljudi koji imaju zamenska putovanja, dakle koji su uplatili po tim uslovima, će imati te iste uslove koje su imali i tada. Tu nemamo izmena cena i to je najvažnije. Dobro, mi sad kad pričamo o putovanjima, onda pričamo i o gužvama na granicama i o svemu onome, da, i o svemu onome na što smo zaboravili. Jel nas čeka sve to, jel da? Čeka nas sve to i, nažalost, ja neću da mnogo pričam o tome. Nadam se da će Grci dobro da se organizuju i mi smo nešto tu pomagali, davali nekakve predloge kako bi to trebalo da bude. Trebalo bi da postoji ta zelena linija, ta brza linija za one koji su vakcinisani, dakle da ljudi ti koji imaju sertifikate mogu vrlo brzo da prođu. Da se ne čekaju svi testovi da se rade na graničnim prelazima. Vidjet ćemo kako će to u praksi da funkcioniše. Nažalost, imamo jednu lošu praksu u Grčkoj da svaki godin u sred sezone grčka carina štrajkuje bar jedan dan. To je valjda nekako postalo normalno. Pa dobro, tradicija, jel da? Sumnjam da će se to prekidati. Šalim se, ali to je, recimo, jedan od problema na koji moramo da budemo spremni i tu, nažalost, mi ne možemo da utičemo. To je tako. Videli ste, putovali ste sigurno u skorije vreme, da i na aerodromima to sad značajno duže traje nego što je trajalo ranije. Da, sve traje nekako duže, ali dobro, ima valjda mnogo papira koje se pregledaju. A to je očigledan problem. Za kraj mi recite, ne daj Bože, razbolimo se na letovanju. Pa preporuka je prvo da svi imaju putno zdravstveno osiguranje. Sada imamo i tri osiguravajuće kuće koje prodaju sa uključenim oboljevanjem od COVID-a, jer ono osnovno zdravstveno osiguranje to ne pokriva. To ne pokriva, da. Ali nećemo se samo razboljevati od COVID-a, ko zna šta se može da nam se desi. Zato jeste predlog da imate osnovnu polisu zdravstvenog osiguranja plus taj dodatak za oboljevanje od COVID-a. Dobra stvar je da je Grčka, recimo, izašla javno sa podatkom da ukoliko se neko razboli u Grčkoj, da će biti hospitalizovan ili lečen o trošku Grčke države, bez obzira da li ima ili nema osiguranje. To osiguranje vam daje jednu drugu dozu sigurnosti da nemate troškove povratka koje morate svakako organizovati sami. Neće vam Grci to organizovati ili bilo koja druga država. Za većinu ostalih država, sa Crnom Gorom se također razgovara o takvom modelu, ukoliko do toga dođe. Sve ostale države u ovom trenutku imaju tu regulativu da treba da imate putno zdravstveno osiguranje koje pokriva COVID, da biste bili onako tretirani na pravi način. Odnosno, vi ćete biti tretirani, ali ćete te troškove morati da platite ukoliko nemate osiguranje. Da. I u stvari, ako se na granici ispostavi da ste bili lažno negativni i da radite test na granici i ispostavi se da ste pozitivni, jel možete samo da se vratite kući? Pa bit će dve opcije. Zavisi kojim prevozom idete. Ako idete avionom, to je dosta komplikovano. Dakle, u zavisnosti da li ima mesta, nema mesta, da li mogu da vas izoluju i tako dalje. Ili ćete u drugoj varijanti biti u obavezi da idete u karantinski smeštaj. Vi ste, pretpostavljamo, uplatili neki smeštaj u toj zemlji. Ako ništa drugo, bit ćete u tom svom smeštaju koji ste uplatili u karantinu, nećete smeti da napuštate, radit će se test pred povratak i ukoliko ste negativni, vratit ćete se kako je planirano. Ukoliko ste pozitivni, svi ostali troškovi padaju na vaš teret. Zato i jeste bitno, pa čak i troškovi smeštaja u hotelu, prevoza nazad i tako dalje. Pre svega, vakcinišite se, to je prvo i najjednostavnije i tu nemamo dilemu. A sa druge strane, moramo imati putno zdravstveno osiguranje bez obzira na COVID. To je nešto što nam se svake godine dešava sa velikim brojem problema koje imamo, a ne možemo da ih rešimo na drugi način osim da se to plati. A te usluge u inostranstvu, nažalost, koštaju mnogo više nego ovde. Da, mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Da vam kažem, idemo na more mi ove godine. Idemo sigurno ove godine. Idemo na more ove godine i to sigurno da ako napravite neku rezervaciju možete da prođete i malo bolje sad kada je ipak jeftinije u odnosu na onu high sezonu koja će biti u julu i avgustu.